Ja mislim, mogu zaista da budem zadovoljan sa ovom sezonom. Ono što smo ja i moj trener zacrtali, ajde, neki minimum smo ispunili. I kao što si sada spomenuo i to pitanje, mislim da je ipak kruna sezone mediteranske igre, s obzirom da je ostalo još malo takmičenje do kraja sezone. Svetsko prvenstvo kod nas u Beogradu je jedna moja želja koja je trajala možda 5 godina od 2017. kada zbog povrede nisam uspeo da realizujem svoju neku formu. Imao sam tu želju, možda sam i čak i produžio karijeru upravo zbog tog takmičenja i mislim da se na tom takmičenju sam se pokazao, ajde da kažem, dobro. Mislim da je ovo možda i pravi trenutak spomenuti nešto što se desilo pre 10 godina. 2012. godine osvojene su prve medalje za Srbiju, to smo bili ja i Emir. I zaista sam i srećan i ponosan što sam bio deo te generacije i što mogu reći da sam deo i ove generacije koja još uvek traje. Na čelu Atletskog saveza su isti ljudi i zaista rade jedan vrhunski posao. Bez obzira na svoje godine i neke padove koje sam imao u karijeri, oni se nisu mene odrekli, bili su uvek tu za mene. I zaista, eto, ovom prilikom želim da se zahvalim što još uvek veruju u mene i što sam siguran da u naredne 2 godine, koliko planiram još da se bavim, da će to možda biti možda moje najbolje godine u karijeri. Bez obzira na svoje godine, ja se zaista dobro osjećam. Imam jednu, uslovno rečeno, metu jednog čoveka koji je pored mene, koji me vuče i kamo sreće da se pojavi možda malo i ranije, bilo bi možda malo i zanimljivije u toj disciplini, ali zaista mislim da u tom nekom vrhu ima mesta i za dvojicu i da je jako bitno da se u svim tim disciplinama gaji više od jednog atletičara, da se ne ostane samo na jednom atletičaru, tako da je to slučaj u skoku u dalj, imamo skok u vis, tako da raduje me to što vidim i u kom smeru ide Atletski savez i siguran sam da ćemo u narednom periodu, pogotovo oni, doneti još više medalja.